Ljudi moji, odmah na početku želim da vam postavim jedno pitanje, a to je šta se dobije od papira i od baruta u Minecraftu? Ako znate tačan odgovor, dole u komentarima napišite i obavezno lajkujte ovaj video kako biste dobili od Impeta 100 eura. Je li to pošteno? Šta je majmune? Znam ja šta se dobije. Suti budaletino, jedna ljudi trebaju da napišu dole u komentarima. Aj, budali, slušaj me ovako majmune. Ja te danas nisam džaba zvao u ovaj video. Jel, bogat, koliko ćeš mi platiti? Ne, pa ne, šta ću ti plan platiti, majmune, jedan, halo, ovi, daću ti... Ma, slušaj me ovako, daću ti super moć danas u ovom videu da imaš. Znači, super, čekaj, bolo. A? Reku, to sam od uvijek želio. E, pazi ovo, super moć koju ćeš samo ti danas imati, a ja ću ti pokazat kako se ona koristi i na koji fazon. Uglavnom, ljudi moji, u prethodnih nekoliko ovaj klipova mogli ste da vidite da smo vam pokazivali najbolje pikekse, mogli ste da vidite da smo vam pokazivali najbolje lopate u Minecraftu, a danas vam pokazujemo najbolje Šone je meni nešto rekao da vam želi nešto opasno pokazati, nisu da dođete danas na live u 4 sata, braćo, link dole. Pokaže to, hajde. Tako je, a sad slušajmo ovako, link opet dole u deskripciji, prvi odmah, nemoj ni slučajno da je ko propustio. E, gledaj sad ovu impe, otvori ovaj chest. Šta je ovo? Ovo ti je ovaj 2, 4, 6, 7 tridenta buraz. Vidim da je 6 3D, ja. Ali šta, kako ovo smeće? Nije 6, nego 7 majmune, znaš ti brojat? Ja, a smeće? A nije ovo smeće, budaleto jedna. Kako, pa slušaj me ovako, što ti misliš da je ovo smeće? A? Pa mislim da je smeće, vidi drt, da neka... Nije drt, boja. Gledaj ovo, da. Uzijet ćemo, slušaj. Slušaj ovo, gledaj ovo, Rocky, halo. Uzmijem ja ovaj trident, obični, razumiješ? Dobro, i... I uzmijem ovu zemlju, razumiješ? I pazi ovu, bacimo tu, op, gledaj ovu, jes dobio efekat? I resistance. Pa to ti pričam, buraz moj, e sad pazi ovu, gledaj sad, trebali bi nađemo možda neku životinju, znači dođe ovamo, evo vidim neku kravu, buraz moj. Halo, gledaj ovu impadine, jes prema, gledaj ovu, 3, 4, sad. Gledaj, ništa se nije desilo, jel' tako? Ništa se nije desilo. Evo tebi, uzmi, baci, udari, pogodi ovu kravu. O, vidi tridenta, vidi ga, kakav... Pogodi kravu. Bravo, impe. Bravo, šta mi? Halo, pa jesam ti rekao da ću ti dat moć danas, znači koju ćeš samo ti imat u Minecraftu. Hvala, konjino jedna, gdje je krava? E, slušaj, impadne, eto još jedni kravi, aj pogodi je. Pogodio sam je, pojavila se zemlja, evo opet. Gledaj, evo, ljudi moji, pogledajte vi ovo, znači, kako bi se ovo moglo da nazove? Što nećeš, bol? Neću da gađam krave, ni krive ni dužne. Joj, ovog što se pravi fin, gdje pogodi ovog seljaka u glavu? Ajde. A, seljaka već mogu. Ja. O, vidi, nisi ga ubio, buraz moj, ali si ga nekako zamrznuo na neki način. Morimo se zemlja oko njeg, čovječe. Pa normalno, e sad, šta je majmune? Možda vidim ostale tridente, dođo. Pa, je sad skonto da ono nije smeće. Aj, nije smeće, ono ekstra. E, slušaj, tu uzmi i ostavi sad učestu, govno. Uzmi, pa uzmi taj trident, vrati učest da nam, da izgubimo ovaj efekat. Joj, budale, on se igra ako dijete. Ajde. Evo, vrati. E, sad ćemo da izgubimo efekat, buraz moj, gledaj sad ovo. Uzimamo, šta je? Oću ja da sad biram, mogu da biram. Ajde, možeš, buraz. Crni. Šta crni ubala? Crni je trident. Aaa, Black, daj, hoćeš, dobro, nema problema, pazi ovo. Bam, impadine. Ovo je nešto, znači fenomenalno. Ja, eto ti, uzmi. Ja ne imam efekat, nisam moj efekat. Uzmi, pa uzmi, sećat se samo, ovaj, mislim sećat biti jasno. Dođe ovamo, pogodi. O, ja sam brz, gledaj. Jesi brz, gledaj, bolan, što letiš. Ajde. Ajde, do krave. Ajde. Op, ma ja ovo pobjeđujem, halo. Kako ti ja pobjeđujem? Ajde, pogodi kravu. Krce. Alo, malo si slijep. Slijep si, impadine. Nisam. Pa F5 pritisni. Oj, ja sam. Oj. Oj, vidi. Stvarno, šta je ovo, brate, ugalje? Pa to ti kažem, majmune. Međutim, dođe ovamo, prati me vamo. Ti s men bio nesto na trenutak skroz. E, sad, trebalo bi da nađemo neke seljake, ali iskreno ja ovdje više ne vidim nijednog seljaka. Impe, jesmo mi to sve seljake pobili?
pa izgleda da jesmo. Dođo vamo, pogodi ovog, hoću njega da nabijem, dođo vamo. Lajkujte video, braćo moja, ako i vi želite ovakvu magu, impadine. Ne vidim se, Šone. Pa opet smo dobili vidi ovo, nestali smo bukvalno. Nestali smo, nevidljivi. Ne može nam ovaj konj ništa. Znači, halo, ovaj trident nam omogućava da kad pogodimo nekog da nas ne vidi, razumije? Znači, automatski... dođi tu, ostav to, vrati, jes vratio. Šta hoćeš sad da mi reci? Mogu li ja ti zabrati? Pazi ovo, Roki, uzet ću. Aj to, brate moj, fire charge trident. Ja krenuo da kraftujem ovo, a treba zapravo da se baci. Makni taj ugalj. Impe, pa kako ću, aha, mogu. Vrat mi to, čudo. Gledaj, evo im padne. Znači, ja ako pogodim, na primjer, joj, pa ja više nemam ovdje koga da pogodim, burazer. Imaš mačku. Koga? Aha, evo ima. E, vidiš, ona odmah gori. Pa ne moram ni pogoditi. Pa ja bolam particles. No, golema. Gdje je golem? Golemčiću. Et vidiš, odmah on gori. Odmah on gori. Oj, ubit će me, jebote, on. Ubij ga, uzmi to sebi. Ne mogu uzeti. Drž ga Impe, sam ga udaraj malo. Ne mogu da uzmem što... To je to. Bješ. Dobro, sad ga. Bam, opa, sam polako. Baci mi da ga ubijem. Eto ti im padne. Pazi, pogin ću. Joj, mogu ti mene ubit možda. Oj, vidi ga. Vidi, 30. Opa. Ubij ga, bole. To, još malo, on tebe ganja, on je tebe ovdje zapasio. Pa vidim i ja, dođi vam, ajmo jedan. Ma ne može, on meni ništa im padne. Bravo, majmune, svaka ti čast. Evo ti banana, evo ti još jedna, eto tri banane. Pa ne, vezi, to je to. Uglavnom, impadine, brate moj, dođe ovamo, nije to kraj. Tek smo mi počeli, ljudi moji. Pa vidio sam, najma još tri denta, ja. Pa normalno, ljudi moji, znači ovdje imamo još svega i svačega. Sad idemo na ovo, znači pazi ovo. Eto ti, u stvari nisi dobio. Gledaj, jel osjećaš nešto? Pa imam efekat jump boost i brzinu. O, pa to ti kažem i to pofino, razumiješ, dobro smo i brzi, a dobro iskačemo, burazeru moj. E sad, dođe ovamo, da vidio sam ovdje nekog seljaka, hrinuje da bježi iz sela, to mu nećemo dozvoliti. Sad ga nabij. Pazi, ovo im padne, ja ako ga pogodim, ništa se neće desiti. Međutim, opet ti kažem, imaš ti super moć, tako da pogodi ga. Gdje je majmun? Halo? Da vidimo, evo ga ovdje, je spreman. Ajde, pogodi ga. Oj, neću da se tradam s tobom. Zaledio sam ga, Šone. Ljudi, bukvalno je seljak zaleđen. Znači, halo, ovo je meni, po meni iskreno najbrutalniji ovaj trident do sad. Kontaš? Jel kontaš? Kontam, konjno jedna, kontaš ti. Pa čuj, jel kontam ja? Ja kontam, burazeru moj, ali ti ne kontaš. Ajmo dalje, Impe. Nemoj mi dalje, znaš šta me jako zanima? Šta te zanima, da čujem i to? Šta se desi ako pogodim onu lignju govno, ono jedno, znaš ono? Uvodi ono. Pa gdje si ti odšao, evo ovdje možda, evo lignji ovdje, dođi vam. Evo našao sam, gdje si ti sad? Pa dođi ovamo kod česta majmune jedan, majmunski konjasti konju jedan. Ima li lignje? Imaju dvije ako hoćeš, ima i tri. Ajde. 3, 4, sad. Eto vidiš, eto ga. Šta je? Šta bi se desilo kad bi pogodio tipa nešto u lavi? Samo ti mene nemoj pogoditi, gdje probaj mene pogoditi, ajde probaj me pogoditi. Pa ništa, halo, ja sam imun na ovu moć, zato što burazer moj, ja sam ovu moć izmislio, razumiješ, ajmo dalje, dođi ovamo, brate moj, ajde, biraj sad šta hoćeš od ovu. Bijela, pero. Gledaj, evo, uzmijemo to, i, jes dobio Impe? Impe, možeš buraz moj, znači skakat sa koji god hoćeš visina, nećeš dobiti full damage, pazi ovu. Dobro buraz moj. Pa ja šte, nego dobro, a evo ti sad ovo, uzmi taj trident. Uzmi trident, dođi vam, pogodi ovog seljaka ko brata te molim. Seljač ću, dođi. Pogodi burazera našeg brata, gledaj ovo, ode on, vidimo se prijatelj. Vidimo se, mahanje imaš od nas. Gledaj, koliko mu treba da umri, eto ga, ode seljako da nikad nije bio, ajmo dalje im padne, ja mislim da je dovoljno što tiče tog tridenta. Ovca. Aha, ajde. Ode ovčica. Oj! Pa ne mogu, ja sam te rekao da sam imun, ali halo, kad bi samo znao koliko, slušaj, znaš koliko mi je dosta više healtha skinuo ovaj trident nego ovi svi ostali. Bez zajebanci, nemoj zajebavati. Zanima me šta bi se desilo kad bi naprimjer s ovim Iron Golema pogodili. Gdje bi on, to bi već bila priča za sebe, ali nemamo to. Jesi ti dobio to govno ili sam ja dobio?
Ja nisam. Aha, znači ja sam. Evo ga kod mene. I znaš kako se zove? Jačina 2. O! Znaš kako se zove ovo? E, gledaj sad ovo impe. Halo. Nestadem trident, jebote fes. Jačo, koji me ima jezga pa bacio. Zabio se u kuću, bolan, bolan. Dođe ovamo, ja ako ovo bacim, vidiš, ništa se ne dešava. Međutim, ti ako baciš, počet će gromovi da udaraju. Ajde. Kakvi ba gromov? Jel bogati nis? Moram da udarim. Pa moraš pogod majmune nekog, ajde. Evo seljaka, evo seljaka. Ali trebalo i kad u kuću pogodiš da gromovi udaraju. Ajim, jesi vidio? Pa eto, ali nije ovo grom, to ti je više nešto kao, razumiješ, označiš ga, to, Rocky, ali uglavnom malo ono, razumiješ, samo blicni i to ti je to. Ajmo dalje, Burazer, ovo iskreno mi je najmanje zanimljivo od svega ovog do sad. Meni je najviše zanimljivo onaj Feder, ono pero, ovo ono je brutalno. Pa jest, i ono je, ali meni je opet led. E, ostala nam je voda još, jel' tako? Voda, još samo voda, pa da ti budem iskren što se ovog tiče govneta, manje i više, znači pazi ovo, imamo tu da možemo disat pod vodom, imamo ovaj conduit, ovaj power, to ti ono da vidiš pod vodom, znači lagano dođi dole, vidiš, sve se vidi ko dan, jel to? Da vidim, možda da udarim nekoga. Drži, evo ti, izvoli. Evo, hoću da udarim, aj. Aj, vidiš, jesi vidio particlesi kakvi se dobiju, vidiš što smajnila, nije se smajnila, ovo je nova neka. Aaaa, alo, impe, nemoj zajebavati burazeru moj, nemoj se zajebavati, ljudi moji, iskreno se nadam da su se vama ovi tridenti dopali, ukoliko ste uživali u ovom videu, ostavite like, posjetite brate Impeta i to je to, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro, poj.